Няма да ме водиш, не си. Ще ти рекла някъде да ме водиш. Значи. Па речи ću. Evo, molite, najviše, evo, sad si neka s njim gospodinu. Da, kom si lajbu ti rekla da neko voliš? Evo, molim ti, ja tebe. Šta? Ajde, dođi vam, ne grli se, ne grli se, drugarski se tebe volim, što ti je. Znači, sa mnom tako nećeš razgovarati, jesi čuo? Ti si debil, devojka, ne vas pitan na neku. Beži bre, pusti me, ajde. Neću da te pustim bre. Gledaju jedan i drugi interes preko mace, eto šta je. I onda kad maca neće, ajde mrš, s tobom ću blejati ako mi se dune, mrš. Samo mi još jednom priđi. Samo mi priđi, ispolivat ću te, znači blizu moke, od danas si sa mnom završio. To je jedina ovde osoba u kući, nekad koja mi izvede iz paka. Kad nisam povisila za to... Ira mi nije glas, ne mogu sedim pored njega ovakva populacija, ali ovakvu prevaru nisam vidio u životu. Ne mogu da pričam sa njim kad on nikako se ne menja na bolje, samo je gori prema meni. Ja nisam to saslušala od njega. Tako je, kad mu treba sek da mu se puši k***na. Tad me zoveš, više me ne zove ni za to. Laže, bilali smo nikad. Jesmo, imali smo seks! Trenutna situacija je da mi se približa krevet, tu si noć mi je upao u krevet. Ljudi moji, stvari da neće joj za 20 minuta doći. Ba, ne kako želiš da dođem? Hoćeš čarape, neki seks? Može.